Da, mislila sam da ćemo vidjeti najprej trailer, ali nema veze, to možemo i kasnije. Čuli ste da je drugi film sinoć bio Živ čovjek Olega Novkovića. Publika je mogla da vidi ovo ostvarenje kao, dakle, drugo po redu sinoć, ali i glumce Nikolu Đurička, Nadu Šargin, Bojana Žirovića, Janu Bjelicu i još sijaset novih budućih velikih filmskih zvezda domaćeg igranog filma. Neki od njih su tu sa nama u studiju. Iva Milanović i Filip Hajduković. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Iva Milanović je naša gore list Nišlika, je li tako? Jes. E, pa mene zanima, Iva, od tebe ću da krenem. Kako je bilo sinoć na projekciji? Ko je... Da li je bilo publike? To mene interesuje. Bilo je puno publike. Baš mi je drago da bez obzira na tehničke probleme su ljudi ipak ostali. Izašlo je vrlo malo ljudi. Mislim, baš su se strpili i ostali da odgledaju. Naravno, kao drugi po redu, ne može toliko da se sedi, pa je dosta ljudi izašlo na drugom filmu, ali ljudi koji su ostali su jako lepo reagovali. Meni je juče jako bio emotivan dan, s obzirom da mi je jako lep doživljaj da u sobstvenom gradu doživim tako nešto. Filipe, je li Iva pokazala Niš pre no što je počela ta projekcija? Pa nismo mnogo stigli da vidimo, zato što, šta ja znam, dok se pozdravimo sa svima, pa se ruča, pa da se malo pripremi za projekcije u samu, pa projekcije, pa žurka, pa se samim tim se kasnije legne. Mislim da je žurka tu pokvarila sve. Da, mislim, to je ono što nas ometa najviše. Ali dobro, mladi vole, pa i vaši prethodnici... Pa svi vole te žurke. Svi vole da dođu u Niš upravo zbog žurki i zbog dobrog provoda, jer sećam se nekih priča vaših mnogo, mnogo starijih kolega koji su evociravši uspomene na dolazak na Niški festival, pričali kako su ih niški ugostitelji gostili, tako da su imali jedno tri dana doručak, ručak, večera, različite kafane, ali uvek jedno isto jelo. Jer je valjda to jelo bio neki specijalitet, neću da kažem koja je to priča, starija garda je u pitanju. I prosto nije samo hrana u pitanju, nego možda taj provod i ta srdačnost koju Niš ume da ponudi. Hvala, ćemo doživjeti dobro. Ima vremena za vas, tekste na prvom stepeniku. Ono što znam jeste da je Nikola Đuričko, ajde da kažem, apsolutna zvezda u filmu, živ čovek, oko njega se sve vrti. Uloga Iva tvoja je neki njegov izlaz u slobodu, je li tako? Tako sam ja shvatila slobode. Pa jeste, moglo bi se tako reći. Moglo bi se tako reći, splet okolnosti životnih. Ali da, u nekom tom metaforičkom smislu da. Ajmo sada onaj utisak, ono otrcano pitanje, kako je bilo sređivati sa velikim glumcima iskusnim? Pa, s obzirom da je to bio moj prvi profesionalni projekat, ja sam dosta bila u strahu i tako dalje, to sam ponavljala hiljadu puta. Stvarno, mnogo hvale za kolege koji su mi se našli tu, mislim, stvorilo se nenormalno poverenje koje je bilo neophodno za tako nešto. Pogotovo za određene stvari koje su se snimale, sad ne govorim, gledajte film. Ali potrebno je bilo poverenje i strpljivost koju mi je Nikola pružio beskrajno i prosto pružio mi ruku da prosto smo u tome zajedno. Tako da i na setu sam se osjećala fantastično sarađujući sa Olegom i Milenom i sa Nadom i sa Nikolom i sa mojim kolegama i prijateljima i tako dalje. Tako da, stvarno jedno sjajno iskustvo. Kako je iskustvo tvoje, Filipe? Meni je apsolutno bilo prelepo. I negdje sam rekao jednom da bih jako voleo ako budem imao tu priliku da se i pod starije dane da se bavim glumom, da bih jako voleo da imam tu njegovu osobinu, da mlađi glumci se zaista osjećaju jako prijatno pored njega, zato što danas je ona nešto slično rekla kao jako vas postavi jednakim sa njim, zato što u suštini mi jesmo u istoj sceni, mi jesmo oboje glumci itd. Ravno. Mislim, ima dosta kolega koje se postavljaju tako, nije to neka sad, ali on je jako, jako nekako spontan u tome, jako prijatan čovjek. Duhovina. Da, divan glumac pre svega.
kao neki prijatelj se pojavi tu da nam pomogli svima. Meni jako lepo bilo. Meni jako lepo bilo i sa Nadom Šargin takođe. Takođe, koja je jako slična njemu. I ovo što smo danas rekli, nekako jeste meni ovaj film jako drag zato što je bila ta neka intimnija atmosfera. Nema puno glumaca, nema mnogo ljudi na setu i vrlo je to... Vrlo je to bilo lepo, sve zajedno. Dobro, doći će dani kada će biti mnogo, mnogo više njih na setu, pa ćemo i tada i o tome pričati. Ono što treba da kažemo, Iva, ti si student četvrte godine glume na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, a Filipe? Ja sam završio pre... Pre dve godine, tako? Pa da, zato što on je završio, ja sam upisala kod njegovog profesora. I kod Srđana Karanovića, tako. Ali ono što znamo jeste da je upravo po završetku studija došla ova uloga. A Ivi je to došlo negde kad je ona bila druga godina. Prva. Prva, u stvari, prva godina. I to ništa neobično nije, ali... Pa zapravo jeste, zato što kod nas na fakultetu bi trebalo da važi da... Mislim, to je vrlo fleksibilna stvar, zavisi kako sa kim i tako dalje. Ovaj profesor kao mentor zna najbolje za tebe u tom trenutku. On je smatrao da ima poverenje u Olega da me pusti, pošto prve dve godine ne bi trebalo da se radi i tako dalje. Ovaj, što se ispostavilo da je apsolutna istina. Mislim, mogo je da mu se prepusti, ja sam mogla da mu se prepustim i s poverenjem prosto da radimo zajedno. Lepo. Šta htedoh ja da pitam? Prvi profesionalni filmski zadatak, je li tako? Je. A što s pozorišta tiče? Pa ja sam trenutno na paušalu u Narodnom pozorištu. U Beogradu, da. Prvu pozorišnu premijeru Orlandu u režiji Bojana Đorđeva. To sam na trećoj godini. To smo radili 8-9 meseci zbog korone ovoga. Ona ga baš je trajao dugo taj proces. Ali smo na kraju izašli i nakon toga sam privremeno zapošljena u Narodnom pozorištu. Lepo. Imamo dakle film, imamo predstavu, a uskoro će i serija, TV serija. Pa da, to ćemo da vidimo o tom potom. S kim se radi? Može to, sorry, može li da se priča? Pa ja ne bi trebalo ništa da iznosim, ali eto da, koliko je Igor izjavio za novinare, to je njegov tekst, scenarij koji je on pisao. Igor Đorđević. Igor Đorđević. I također glumi u seriji, a Maša Nešković režira. Filipe, gde tebe možemo da gledamo ovih dana, osim u Nišu na filmskim susretima? U kom smislu, ako pitate za pozorište? Za pozorište, film, serije. Pa stale su sad... Žurke. Da, tu me najčešće. Kako se zove? Pa dosta predstava je, da kažemo, stavljeno na pauzu zbog cele situacije sa koronom. U Zvezdari teatru sam poslednji put igrao predstavu Felix. I sad je to opet stalo. Mislim, jako je teško ispratiti celu situaciju kad je dobro da se igraju predstave, kad nije, kad je dozvoljeno, kad nije, pošto sve je to vrlo onako, što bi rekli, fleksibilno. Tako da, u pozorištu malo sad teže, ali čekamo još neke stvari da izađu koje sam snimao. Ja mislim da o njima ne smijem ništa da kažem, ali... Dobro, ja sam samo pitala koliko se sme i koliko se zna, onda se i toliko i kaže. Vi ste negde na početku. Mnogo je vaših starijih kolega glumaca koji su se u tim nekim prvim glumačkim danima oprobali u, ajde da kažemo, u svim žanrovima. Znači, kad kažem svim, mislim na televiziju, film i na pozorište. Gde sebe vidite za neko vreme? Šta je ono što je vama mnogo bliže? Film ili možda pozorište? Ajde, on je stariji i on će prvi da odgovore. Dok Iva smisli odgovor. On je iskusni. Da, pa nemam odgovor nekog. Nemam nikakav, da kažem, definisan odgovor na to pitanje, zato što prvo ne mogu nigde da se vidim, zato što vrlo je to jedna, malo je i kocka, šta će biti, nije ništa zagarantovano, zavisi od hiljadu faktora, tako da, da li imam da se negde specijalno vidim, jedino što je na meni jeste da radim na sebi,
i kad radim i kad ne radim, da bi kad dođe ovaj posao da ga iskoristim najbolje što mogu. Gde se vidim od ta dva, ja bih voleo u oba. Ja bih voleo oba zato što sve ima svoje, sve ima svoje prednosti i mane. A mislim da ni mi nismo još uvek definisane ličnosti, ovaj, da bi se definisali šta. A i mi se to najmanje pitamo gde ćemo završiti, tako da... Ali dobro, dođe dan kada možete da odbijete ulogu. E, dok pa dođe taj da. Dan. Pa dobro, mislim, zavisi šta razlog i da li se isplati u drugom smislu da se odbije to. Dobro, tu postoje mnogih faktori za odbijanje i prihvatanje, ali prosto postoji onaj moment kada negde sebe odredite i samo napravite rez. Mada se nikad taj rez ne pravi u smislu da se zatvori i zaključe vrata, a ključ baci u Nišavu, Savu ili Dunav, već se onako ostave oškrinuta, nikad se ne zna. Iva, šta je onako u ovom trenutku tebi najbliže? Pozorište ili film? Pa film. Mislim da mi je trenutno bliže film, jer sam neiskusnija. Uf, mislim, teško pitanje. Neiskusnija sam u pozorištu. U profesionalnom smislu. Nešto ja imam tu neku veću ljubav možda trenutno prema kameri nego sa tim. Mislim, sve to što kaže Filip ima svoje prednosti i mane. Još uvek ja se borim sa nekim svojim profesionalnim bagovima, da kažem tako, pošto imam taj neki moment, pozorište živa stvar. Pozorište živa stvar i onda ume da bude opterećujuće. Upravo jer je živa, jer je moment. Koliko je to i uzbudljivo, toliko ume da bude opterećujuće. Ja se nadam da ću vremenom uspeti taj teži deo da odsečem. Tako da na filmu se trenutno osjećam prijatnije u tom nekom smislu. Ali kao i Filip nemam baš kao preferencu. Baš bih voljela u pozorištu da savladam sve te prepreke. Poslednjih godina smo svedoci da, ako izuzmem prošlu godinu, ja nju i ne računam da se desila, jer upropastila je sve, pa od dešavanja nije bilo ničega, zato je i tretiram tako. Ali prethodnih godina gotovo da nije bilo filmskih susreta, a da nismo imali neko niško dete ili neko niško glumačko ime na filmu. Da li ih na fakultetu ima još? Znam da ima nekih. Apsolutno mi je drago da ste postavili to pitanje. Ne, prosto pitam koliko ćemo ih često viđati. Ne ove koje smo do sada viđali i njih svakako, ali neke nove. Koliko je dece sa Niškog asfalta otislo se u te neke vode? Pa da, trenutno na fakultetu je 4 Nišlika. Kroz 4 godine. Natalija Stepanović. A ne mogu, znači ja stvarno. Natalija Stepanović, Bojana Stojković, Staša Nikolić i ja na različitim godinama i kod različitih profesora. Dok smo Bojana i ja došle od, mislim, spremala nas ista žena kod koje sam ja bila 7 godina, koja je meni sada prijatelj, izvanredan pedagog i toliko potcenjen ovdje, Katarina Grubišić, studira glume teatar. Nas 4 smo gore, ali ne samo na glumi. Imamo 2 pozorišne rediteljke, imamo ljude sa zvuka, sa produkcije. Jednostavno, toliko mi je žao da grad jednostavno to ne zna. Da se za njih ne zna. Da se za njih ne zna. Dobro, ali ja mislim da ne treba da ti bude žao. Pa u pravu ste, verovatno. Mislim, to je trenutno. Zato što ste na početku. I naravno, kada osetite, ja znam da su svi oni bili angažovani na različitim nekim projektima, ko na većim, ko na manjim projektima. Znam da studente često angažuju za takve stvari. Prosto njima je to negde praksa, a opet tamo neko ko pravi film, malo prođe džabe, malo tu bude taljenja. Ali, dobro, šalu na stranu. Smatram da svi vi koji ste na fakultetu treba da sačekate tih svojih 5 minuta. Ne treba da gorite odmah na početku. Ma naravno, nije to do gorenja. Nije to moment ega i ne znam čega. Nego jednostavno, prosto... Malo se zna. Podrške. Podrške u tom nekom izvestu smislu. Nije to sad, aha, ja želim da me prepoznaju na ulici. Nego, jednostavno,
ta neupućenost, to neznanje u tom nekom smislu podrške. Da, osim bliskih iz kuće, naravno, članova porodice, prijatelja, niko drugi ne zna za vas. Ali dobro, zato služe festivali, zato služe neki projekti koji će doći, pretpostavljam, i ovde u Niš i možda na Zdravlje neki Bože, naravno, drugi teren, pa ćemo čuti, onda će se reći da je. Ali iskreno, mislim da niko nije znao do pre neki dan da je Ljiljana Dragutinović, recimo, žena koja je rođena u Prokuplju. Eto. Pa da, a onoliko uloga i onoliko uspeha. Naravno, naravno. Filipe, moram da te pitam, ti si i stariji i iskusniji od koleginice. Tvoje neko viđenje tog filmskog sveta, je li to to što si sanjao kada si upisivao akademiju? Fakultet. E, nije, zapravo je još bolje. Zato što moje, da. Mislim, neke stvari su bolje od moje zamisli. Zato što kad sam zamišljao kako to sve izgleda, kako bi se ja snašao u tome i tako dalje, i koje su moje želje zapravo bile, ništa se nije ostvarilo, nego je ispalo čak i bolje nego što sam želeo. Tako da sam ja prezadovoljan. Meni je, baš se osjećam da sam, što bi rekli, svoj na svome. I ne bih, mislim da sad već nikad ne bih mogao nečim drugim da se bavim. Baš kad se nekad neko inficira tim, onda se da, da, to je to, kad uđete. Nije isto ko sa novinarstvom. Kako god da je loše. To. Da. Jo, toliko stvari ima zbog kojeg sam, zašto ja radim ovo? Ili neka premijera se desi, onda čekamo iza zavese, svi ovi se drži za glavu. Pa ćeš na kazu posle da ti se izjadem. I uvijek se pitamo svi zašto ja radim ovo kad je ovo ovako stresno. I onda postoje ta određena igranja koja je zapravo jako retka, ili određeni kadrovi koji se s time, koji se dese, koji budu savršeni. Ne od strane kao mene, nego cela ekipa nekako uđe u taj fokus i sve se desi, se ono zbog čega smo svi tu, neka izmišljena priča za nas u tom trenutku postane stvarna magija. I to je trenutak u kom pomislim, aha, zato se bavim ovim i zato sam povraćao iza zavese toliko puta. Tako da, da, mislim da nikad ne bih mogao da napustim glumu sada. Ono što znam, ostajete do kraja festivala, je li tako? Verovatno. Ne, pa vidjet ćemo. Dobro, ali posljednjeg dana ćete biti tu na dodeljenje nagrada? Ne, ja mislim da neću ja biti. Ne. Pa ko će da uzme vaše nagrade? Pa vi ćete sve dobro. Drugi ko budu dobili. Ne, meni kreću neke probe i tako dalje. Imamo i igranje neko, tako da ja bi već kretala par dana ranije. Tako da vidjet ćemo. Ja moram nju da vozim, tako da. A ti si u stvari vozač. Pa to nisam to znala. Dobro, sad ovako ocena festivala od prva dva dana. Ju, od jedan do... Do pet, eto. Pet. Petica. Zbog žurke, zbog... Pa moram žurku da pominjem. Zbog dobre čajeve prave dole u hotelu. Šalim se. Ne, stvarno je jako lepo, stvarno naprave da se osjećamo jako, jako prijatno u svakom smislu. Ljudi koji dolaze iz te žurke nisu sad što su mi nešto željni žurke, nego zato što svi slave sa razlogom svoje filmove i svi se raduju tome i tako dalje. Toliko radosti da bukvalno to kažem na jednom mjestu je jako, jako lepo. Jako je lepa atmosfera, jako je opušteno nekako. Mnogo mi se sviđa. Pa jest. Iva, je li bilo lepše ranije kada si dolazila s drugaricama na filmske susrete, onako neobavezno, ili sada kad izlaziš s druge strane? Drugačije je dosta, zato je tako i emotivno, da kažem. Drugačije je dosta. Ja sam posjećivala filmske susrete i tako dalje, pogotovo sa studijom glume, nas je Kaća stalno vodila i tako dalje. Ima ta jedna anegdota. Pošto sam ja bila zaljubljena u Gordan Kičića jako dugo kad sam bila mala i sam ga upoznala na filmskim susretima. Rekla sam, čekaj Gordane, imamo istu kožnu jaknu, i on je bio u fazonu, nemoj da me zoveš Čiko. Tako da su bili tako neki smešni momenti susreti da ja na kraj pameti mi nije, mislim, naravno sam želela se bavim time, ali prosto to je toliko faktora ima tu, da li ćeš ili nećeš, da uopšte nisam ni doprla do toga. Tako da verovatno će mi se tek slegnuti svi ovi utisci. Čuva tu kožnu jaknu i dalje. Čuvam, mazim i spavam sa njom.
Dobro, nikad se ne zna, možda bude i neki kadar sa Gordanom Kičićem. Pa, naravno. Ne znam koliko je Biković čekao kadar sa Bjelogrlićem u filmu Južni vetar. Onoliko snimanja, onoliko uloga i tek u tom filmu pa se sreli negde. Nikad se ne zna. Mnogo vam hvala. Hvala vam. I dođite 27. po nagrade. To vam ja želim od srca. Ajde da pogledamo i insert iz ovog filma, a nakon toga ćete videti priču. Čekajte samo da ja moram to lepo da... Najmlađe udruženje osoba sa invaliditetom počinje nov projekat da mladi upoznaju sebe, odnosno mlade. Iza sebe ima već nekoliko uspešno sprovedenih projekata za osobe sa invaliditetom koji se temelje na inkluziji u praksi. Pre toga, naravno, trejler filma Živ čovek, a sa nama su bili Iva Milanović i Filip Hajduković, protagonisti ovog filma. Filmske susrete odmah po dodeli zvaničnih festivalskih nagrada. Ono što znamo, taj film će odmah nakon filmskih susreta otvoriti još jedan festival i u narednim minutima govorimo baš o filmu i o tom festivalu koji se nekako nadovezuje na filmske susrete. Sa nama su PR festivala City Fest, to je festival dokumentarnog i muzičkog filma. Maja Vodeničarski, dobar dan, dobrodošla. Bolje vas našli. I Vladimir Istić, reditelj filma Glumčina. Gracic. Dobar dan. Kako ste, gospodine? Veruj mi, zanosim za bolje dane. Ali hvala ti. Pamtimo svi bolje dane, nećemo odmah o tome. Ali pamtimo i Zorana Radmilovića baš onako kako treba da ga pamtimo i kakvog ste ga vi prikazali u filmu Glumčina. Treba da kažemo da je film produkcija City Marketing Centra ili City Produkcije iz Niša. To je, nismo brojili, ali što bismo brojili sada koji je po redu film, onoliko ih je. Bitno je da je film odgovorio prvobitnoj ideji City Produkcije da sačuva sve što vredi za buduće generacije kao dokument u video formi. Da, film je zapravo nastao kao posljedica dogovora Narodnog pozorišta Zorana Radmilovića iz Zaječara i gospodina Vlade Đuričića i mog producenta gospodina Olivera Punovića koji je ispred City Grupe. I na nivou tog njihovog nekog dogovora nastala ideja o snimanju tog filma i on će da, ja mislim da je to šesti film koji potpisujem kao autor koji zatvara filmske susrete svake godine. I ono što moram da kažem, da je ovo film gde će se pojaviti najveći broj zvezda kada je domaća kinematografija u pitanju. E sad ovako. Dva Kovačevića, Dušan i... Ne, Siniša ne učestvuje, Dušan Kovačević. Samo Dušan Kovačević. Mira Banjac. Da. Milan Caci Mihajlović. Tako je. Milan Caci Mihajlović je zapravo prvi među jednakima čovjek koji nas vodi kroz ceo film, koji nam predstavlja segmente iz biografije Zorana Radmilovića, kako privatne, tako i vezane za poslove koji su radili zajedno za predstave i za filmove. I vodi nas od tačke do tačke u Beogradu i pre svega kroz Zaječar. To je zapravo jedan od bitnih aduta i segmenta filma. A tu su se rodili? Tu se rodio Zoran Radmilović, da. I odatle se je krenulo, zapravo je on početak filma i taj prvi deo filma zapravo i govori o tim njegovim početcima kroz svedočanstva njegovih prijatelja iz detinjstva i kasnije se seli... Da ne sad da nam pričaš, pa to treba da se gleda. Sve se hvalati. Sve da kažeš. Uglavnom, ono što sam htjela da kažem pominjanjem ovih imena, da svi naši filmovi koji se prikazuju na filmskim susretima uglavnom imaju neka nepoznata imena. U ovom filmu nema nepoznatih. Ovdje je najnepoznatiji, čini mi se, snimatelj. Pa ne bi definisali ljude kao poznate i nepoznate. Svi su poznate. Ljudi su svako na svoj način obeležili određeni segment života Zorana Radmilovića, proveli s njim neke nezaboravne trenutke, radili zajedno, odrastali zajedno i o tome ti ljudi pričaju. Priče su jako zanimljive, sadržajne,
Ceo film je zapravo koncipiran na taj način da on negde prati taj senzibilitet i karakter samog Zorana Radmilovića. Naš film je na trenutke, kako ti kažem, duhovit, pa je onda emotivan, pa je onda provokativan i tako se menjaju, znaš, ti mali medaljoni kroz koje prolazimo, a prolazimo zapravo kroz svedočanstva, kroz silne arhivske materijale koje sam ja našao i kroz priče ljudi koji su obogatili celu stvar. Ako mi dopustite, ja bih samo ovde da se malo umešam, da Vlada kaže koji on problem imao kada smo mi snimili sav taj, čitav taj materijal. On je došao kod nas u kancelariju, uhvatio se za glavu i kaže, jao ljudi, šta ću ja sad? I mi smo mislili da je najveći problem bio da se snimi taj materijal, da se ti glumci snime, sretnu, jer mnogo smo snimali po drugim gradovima i teško je bilo uklopiti njihove satnice sa našom satnicom snimanja. On čovek nije znao sa tolikim materijalom šta će i onda i dalje postoji ta ideja. Ta ideja i dalje postoji da se to negde razvije u seriju i on je najveći problem imao, Vlada, da sklopi to u tako malu minutažu, jer je zaista materijal koji je snimljen na terenu vredan i pažnje i čuvanja, ali i veliku publiciteta. Jasno, zato će glumčina zatvoriti 56. filmske susrete i otvoriti treći po redu City Fest, festival dokumentarnog filma. Ovo bi realno trebalo da bude četvrti, ali prošle godine nije održan. Otvara glumčina, pa bismo mogli da kažemo, traje dva dana, dakle 28. avgusta i 29. u parku Svetog Save. Sve počinje od koliko? 15 za 8, pola 8. U stvari, pola 8 počinje taj zvanični program otvaranja, ali pre našeg festivala ja bih htjela da se pohvalim učešćem glumčine na drugim festivalima u Srbiji. Upravo večeras je ta svetska, mi volimo tako da je nazovemo, ta prva svetska premijera u Sremskim Karlovcima. Naš producent Oliver Paunović je u Karlovcima na Film Festu sa Milanom Cacijem i Hejlovićem i večeras čekaju tu premijeru. To će biti onaj prvi nekako, kako sad da objasnim, a da ne pogrešim, jer je velika stvar. Prva refleksija publike u odnosu na film. Vidjet ćemo kako će to da prihvati publika, kako će oni da reaguju, kako reaguju na neke izjave. To je prva publika koja će u stvari dati svoj sud. Pa mislim zvanično, da. Ima tu i tužnih detalja, ima i smešnih. Mi kad smo gledali bioskopsku premijeru, mi smo i plakali od smeha i negde od svih tih podataka se setili legendarnog Zorana Radmilovića. I neće to biti jedina premijera prefilmskih susreta. U četvrtak smo u Prokuplju na njihovom 10. Profi Festu. Onda smo na filmskim susretima, tradicionalno već City produkcija zatvara filmske susrete i onda dolazimo do subote i do otvaranja našeg City Festa koji je treći po redu i volela bi da se podsjetimo da je 2018. je krenula čitava priča tu kod Šaketa na amfiteatru. Tada smo divnim programom sa Mikom Jovanovićem. To je bio i neki splet muzičkog programa, filmskog programa. Da, koliko sam ja shvatila, taj projekat je možda bila ideja, zajednička ideja, u stvari ljudi iz City Marketing Centra i Mike Jovanovića. Jeste, Mika je došao na ideju, to je kafanska priča, glavna nagrada nosi njegovo ime, on je to zaslužio, on nas je i zadužio. Puno toga je ostavio, ne samo Nišlijama, nego i čitavoj Jugoslaviji i ti hitovi. Ne moram da pominjem da će živeti posle njega. I drugog dana imamo koncert, ali ajde pitaj me redom, sve znam. Sve sam se spremila. Pa znam, na početku druge večeri u čast velikanima i u čast Minji i Miki, članovima Lutajućih srca, tako, Vlada Crnomarković i Spomenka Đokić Krstić. Ali morate da se spremite za taj koncert. Ja ću sada da vam otkrijem da na Aleksinačkim danima, Aleksinačko leto, bilo je prilično pa i tužno i negde emotivno kada smo čuli Spomenku i Crnomarkovića. I u svakom trenutku ti očekuješ da Mika izađe od negde i da nešto kaže i da se našali.
i malo se spremite onako. Ponesite maramice. Maramice. Nama je iz produkcije onako bilo malo i tužno i negde nam je bilo drago da čitava ta priča živi, da je taj dokumentarni film koji smo mi uradili pre nekoliko godina vratio tu grupu, nekako dao im produženi život, podsjetio sve nas na te njihove velike hitove. I bit će emotivno, budite spremni, ali negde smo to i navikli kada su Lutiću srce u pitanju. Jasno. Ono što znam iz produkcije City i na festivalu dokumentarnog filma sa sportskom tematikom učestvujete takođe. Da, na Zlatibor. Na Zlatiboru, to je broj jedan, je li tako? Dragan Pantelić. To je treći film koji ćete vi, dragi moji Nišlije, imati priliku na City Festu da vidite u Parku Svetog Sava. Sve smo ih sad napunili podacima. To je u subotu, 9:15. Dakle, da kažemo da City Fest otvara glumčina Zorana Radmilovića. Zatim sledi film Dejan o svešteniku Srpske pravoslavne crkve. Pa onda film o Draganu Panteliću, režirao Vladimir Istić, je li tako? Mačka na rupi Miša čeka je naredni film. To je film o Branislavu Nušiću i Soko Banji. Hajde da pomenemo tu kratko našeg kolegu, novinara i glumca Miloša Pavlovića iz Aleksinca, koji je svojim glasom, pojavom i čitavom tom pričom doneo tu priču o Milošu i u Soko Banji. I tu ima dosta priče, istorijskih podataka i negde kroz naše festivale i generalno kroz dokumentarne filmove puno toga se nauči, puno se sazna. I eto, tamo smo nekako nastavili tu filmsku priču. Na filmskim susretima su igrani filmovi, na našem City Festu su dokumentarni, tako da ćemo negde posle svih ovih festivala biti bogatiji sigurno. Jasno. Poslednji film prve večeri City Festa je film Svedočanstva. Film o manastiru Tumane, a režirala ga je Branka Bešević. Lauš, je li tako? Jeste, ona se proslavila tim filmom i Vlada može onako sa stručne strane to da kaže. Inače, ono što ja mogu da dodam jeste da je Branka sada učesnik pratećeg dela filmskih susreta i njeni filmovi mogu da se otprate u jednom bioskopu. Ajde da ga ne reklamiramo sada, ali je Branka... Zašto? 100 bioskopu nišu. O, u Cineplexu je kompletan taj pratići program. Dobro, da meni ne pošaljate fakturu slučajno. Naplašili se. Branka, kako koji film završi, tako neke silne nagrade dobije. Tako da i ovaj film je isto venčan nekim nagradama i pobedama na raznim festivalima. E pa dobro, kad smo kod nagrada i kod festivala i tih dokumentaraca, drugi dan City Festa otvara nakon koncerta velikanima u čast film Pokajnik u pokušaju, koji je, ja ne znam koliko međunarodnih nagrada skupio, ali to ćemo saznati koliko sutra, jer osnivač Profi Festa u Prokuplju i autor filma Pokajnik u pokušaju je sutra gost u Belom i popodneva, tako da nekako sam baš rešila da se družim sa svima. Nastavljaš tu priču. Samo nastavljam priču, pa da bi ljudima bilo jasno da se tu negde ne potkrade neka nedoumica. Dobrodošli u Svrljig, jedna turistička razmenica, kao drugi film druge večeri, i Speleonaut pod kamenim nebom, film o Ginisovcu Milutinu Veljkoviću, koji je koliko beše proveo u pećini. Više od godinu dana, tako da, 15 meseci. To je sjajan film, jako zanimljiv. On je bio doduše na televiziji, na RTS-u, ali bez obzira za ljude koji ga nisu videli i koji vole tako specifičnu vrstu tematike. To je film koji je radila Sonja Đekić, jedna mlada autorka iz Beograda. Odličan je film, tema je jako zanimljiva, a dešavala se u našem komšiluku. Eto, a možda neko nije čak ni znao. Ja nisam znao. Te druge festivalske večere nekako ispada da je pola večeri Svrljiška noć u Nišu, u Parku Svetog Save. Svrljiško-prokupačka, da tako kažemo. Budući da Pokajnik u pokušaju jeste film o crkvi Svetog Prokopija, ali i o jednom čoveku koji priča svoju životnu priču kroz
i uopšte tu vezu između njega i te crkve i svemu onome što je prethodilo toj vezi. Dakle, City Fest 28. i 29. avgusta u parku Svetog Save. Još po nešto će se tu dešavati. Naravno, nećemo danas o tome, a o tome ćemo sutra. Ima li treme uopšte posle, da li uopšte da pitam za takve stvari? To jeste nešto što svi mi prođemo kada treba da predstavimo nama nešto važno, poput filma Glumčina, jer tu će se negde naći i ljudi koji su njegovi... Pa ima neki, kako ti kažem, ima neki strah koji je prirodni proces, znaš. Strah i ta trema koju priču zapravo postoji pre početka, znaš, kad čuješ, recimo, znaš, kad mi to prva neka ideja bila da treba da radim film o Zoranu Radmiloviću, znaš, ako kažeš, stani. Nije ti sve jedno. Međutim, sve je to gotovo. Znaš, ja sam ga odživeo, znam ga na pamet, znam mu, naravno, kvalitete. Film je odličan, ne zato što sam ga jedan. Ovo je stvarno ono koji teče. Nije zato što je naš. Pa da, ali teče. Znaš, ima jednu prirodnost, ima jedan ritem. Tako je nekako pitak je, znaš, i nekako je zaokružen. Znaš, onako prođe vrlo brzo, a ispunite. Znaš, bolje se osjećaš kad ga odgledaš, veruj mi. Znači, na samom početku, naravno, imaš tremu, ne znaš kako ćeš, da će ovo moći ili ovo sad, ne, gotovo, znaš. Mislim, oni imaju svoje, naravno, mane, ja ih znam najbolje, ali... Nećemo sad o manama. Uslovima kojim radimo, tako je, tako je. To ćemo kad odgledamo film. Jesmo pomenuli snimatelja Bojana Jovanovića, montažera... Pa da, standardna ekipa, da, standardna ekipa, nas nekolicina koji to iz godinu u godinu radimo. Bojan Jovanović je snimatelj. Bobi Rajković je montažer, tom se bavio Zoran Cvetković i to je to. I jedna mlada dama je umešala prste kada je plakat u pitanju. A da, da, bravo, bravo. To je naša grafička dizajnerka u produkciji, Jelena Leništanin, koja je imala neko svoje viđenje. Mi smo to radili mesecima i svako od nas je imao neku ideju. Ona je to onako sakrila se u ćošak. Tako je. Smislila i samo nam je jednog dana pokazala, evo ja sam smislila, ona je školovana u Novom Sadu, je završila fakultet. Da, jako talentovana devojka. I od nje smo dobili najbolje rešenje za plakat, pa sam negde osjećala potrebu da je pomenu. Mora da se pomene svako ko je doprineo nečem da to sve, kompletan utisak bude kako treba. I ja verujem da će publika lepo reagovati, što zbog uspomena koje još gaji prema Zoranu Radmiloviću i neguje, ali i zbog kvaliteta filma, jer sva ta imena koja ste pomenuli možda su nepoznata široj javnosti, ali uži krug ljudi koji je tu negde blizak zna o kome se radi, tako da kvalitet je nesporan. Mislim da će tek, kako ti kažem, same večere kada bude bio emitovan, pošto je to večer kada se dodeljuju nagrade i svi nagrađeni glumci, autori, reditelji su tu, gledat će film, ljudi koji se pojavljuju su njihovi prijatelji, saradnici, kolege, onda će to biti dodatan magnet za njih, pre svega za njih, a ne pričamo o publici, i onda će dodatno da se razvije gomila priča nekih reminiscencija koje nisu ušla, a koje su deo nekih njihovih života, susreta i odnosa sa Zoranom. Tako da se lepo poklopilo da na zatvaranju se taj film emituje. Hvala vam mnogo. Hvala tebi. Hvala tebi. Ti si jedina koja pokazuješ interesovanje i daješ podršku za razliku od svih ostalih. Ove godine, kao i pet proteklih godina, nismo dobili karte za filmske susrete, mi ne učestvujemo, tako da... Kako niste dobili? Nisu nas zvali ni na otvaranje, ni ovo. Mislim, malo je, pazi, 5-6 godina to traje. E da, ono što je meni indikativno, ja nisam primetila da ljudi, recimo i u Nišu, postoje glumci u redu, postoje neka mlada deca, evo malo pre sam pričala sa jednom od predstavnika te mlađe generacije koji tek uče glumu i Niš ne zna za njih. Ok, još su mladi i vreme je pred njima, ali mene je malo začudilo da tu negde, barem na prijemu,
ispred gradske kuće nisam videla, recimo, ljude koji se bave filmom iz Niša su. A bilo je puno onih kojima nije bilo mesto tu. Nisam, mnogo. Ja sam to smela ovako da kažem. Hvala što si rekla, nisam stigla. Bolje ja da ne pričam, ja ću da šutim svakog. Evo ja ću da pitam, gde su glumci Niškog narodnog pozorišta? Vidi, film... koji su divno radili program kada su radili. Rade oni na filmu, da se razumemo. Hoćemo da spomenemo, Risto, izvinimo, da li negde najbolji voditeljski par, po meni, su Riki i Ivana. I taj festival koji su oni zadnji put zajedno vodili je meni bio fantastičan, ali fantastičan. I naša je niška priča, niški glumci, naš je festival. Tu sad imamo mnogo prostora gdje možemo da se rasplinemo i da kažemo moglo je naše. Ali dobro, tu se valjda nešto pita i taj filmski centar. Bez obzira. Ali bez obzira na sve. Bez obzira, grad je taj koji je kapao, razumeš me. Znači, 5 ili 6 godina mi branimo čast ovog grada na nivou filmske produkcije. I oni, mislim, ne očekujemo mi sad tu da ne znam šta, znaš. Pa ovo te osnovne stvari, znaš, da te neko ispoštuje na tom osnovnom nivou, znaš, te pozove da pogledaš neki film, znaš, to su ipak filmove, znaš, nisu sportske manifestacije, da učestvuješ u nekim tamo radnim, po fojejima, pa to je festival, znaš, tu se druže ljudi iz filmu. Pa koliko si filmova godišnje napravi u Nišu? Ti to ne umeš da ispoštaš, pa misli na šta. 5 godina se to sve ponavlja, ovo je 6. Što se medija tiče, mi možemo samo da kažemo da možemo na ovaj način da vas podržimo. Ma naravno, hvala ti se, to stvarno. A što se tiče ostalih, mediji imaju i mi u sklopu naše kuće funkcioniše nekoliko medija i Niške vesti i Niške vesti imaju odličnu saradnju sa Niškim kulturnim centrom. Tu negde moram da se ogradim gde dobijamo redovne informacije. Naravno, ja pričam u sobstveno ime. Da, da, ja sam tu, pa eto, da kažem još nešto. Da kaže PR još nešto. Absolutno. Znaš šta, ja bih s vama pričala mnogo, ali meni je realizator pre početka ove emisije rekao... Ona mi je već zapretio. 17.35 je kraj. Evo, 17.35, ja mogu samo da kažem vama puno hvala što ste izdvojili vreme za nas, što smo sve ovo ispričali. Nadam se da su naši gledalci sve lepo pratili taksativno, da znaju kad što treba da vide. I da će nas sad vreme... citypest.rs. Tu sve može da se proveri u sve. Neka dođu u petak uveče na letnu pozornicu ili u subotu u Park Svetog Save. I to je dovoljno. Besplatno je, nema karata. To je najbitnije. Ulaz besplatan na City Fest. Samo da nas još i nebo pogleda, ali dobro, šta je festival bez par kapi kiše. Vidimo se sutra. Prijatno.